I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip na kanalu. Danas počinjemo Minecraft preživljavanje verzije 0.15.0. Ovdje ćemo neko bez veze ime, na primjer Malk. To sam izmislio sad. Evo ga, building teren, pravi se teren. Joj. Šta je ovo? Šta se desilo, nije mi jasno. Nema veze, evo nas. Ovdje. Samo ja malo da smanjim zvuk. Tako. Kopamo drvom. Mislim, sečemo drvo. Ajde. Nadam se da ćete se zabaviti u ovom serijalu, jer je dosta došlo stvari, na primjer kao što su konji, od ovaca dobijate meso. Evo sad ćete vidjeti koje meso vi to dobijate od ovaca. Dođi. Evo meso. Meso ste dobili. Evo. Aha. Kako se ono onda stvorilo? Lebdi. Nastavljamo dalje da kopamo. Ajde. Nešto mi je velik ovaj ekran. To snimam na tabletu. Ajde. Dobro, mučno mi je više da kopam drvo. Mislim, nije mi mučno da kopam neka mala drva, ali ova ogromna vala. Dođi. Kinuo sam upravo. Meso smo dobili. Kokoš. Dođi. Prase glupo. Ne mogu da te potrefim. Koliko si malo prase. Tako, dovoljno je. Ovdje još ima. Ovdje je prazna livada. Eno je mala ovčica. Eno ga ugalj. Otićemo prvo ovamo da uzmemo još malo drveta, ovog brezinog. Da vidimo tamo. Nema nikog. I tamo nema nikog. Mi sad možemo da kopamo na miru. Ovo ovdje drvo. Tako. Kada budemo gladni imamo ovo meso ovdje pa možemo pojesti. Imamo 4 komada različitog mesa. Imamo kokošiju butkicu. Jo, glina. Ovo volim da gledam, ljudi. Predobro je ovo. U različitim bojama. Sad ću vam pokazati. Evo ovo. Tu kada nam bude trebale cigle, ja mislim da se prave od gline. Ali nisam siguran. Mislim u Minecraftu.
Gledam tamo u pustinju, slučajno da nije onaj hram. Evo, nemamo. Uzet ćemo ovog mesa malo. Malo ovog i svi smo srećni i zadovoljni. Nismo više gladni, naravno. Ovako, sad kopaj ovo gore. Tako. Sad moramo ovamo. Evo ovdje možda bude kuća. Ali mi nećemo napraviti kuću. Već ćemo to uraditi pod zemljom. Nećemo to s polja da radimo. I kako je mali inventar. Zato što je na tabletu. Ovo bi bilo puno. Neka ga ovo crafting table tu. To mi treba. Kramp mi treba i mač mi treba i ništa mi više ne treba. Ovdje ovako. Da Bog da ne bude imala kamena. Ovdje ovako da se kopa. Nećemo to nešto veliko. Ovako. Dovoljno je, ja mislim. Hajde. Evo ga. Sad idemo. Ovaj red. Pa nije ovo malo, boga mi. Nije nikako malo. Nije nešto ni veliko, vala. Sreća naša što nema kamena. Ovako ćemo to raditi. Opa. Tako. Sada će biti češće klipovi. Prije nisu mogli zbog škole. Sada je došao nakon toliko godina letnji raspust. Ljudi, nakon toliko godina je došao i taj letnji raspust. Idemo sad mi ovo da iskopamo. To je to, sad ćemo da uzmemo ovdje oko. Što imamo kamena, što nemamo. Morat ćemo malo kamena da iskopamo. Ovako. Malo kamena. Hop. Tako, dovoljno je, ja mislim. Koliko imamo? 8 taman. Jedna pećnica. Stavit ćemo je ovdje. I ovo ćemo pokupiti. Ovo ćemo ovdje staviti. Ovo ćemo staviti tu. U pećnicu stavljamo ovo. Tako, ovdje ovo. Ne, ovo. Pa ako bude trebalo još ćemo staviti. Dosta je ovo. Ne, napravio sam drva. To je jedna tu, jedna tu. Jedna tu i može jedna tu. Ništa više ne treba, ne se ispeče. I neka ovoga je.
tamo ovaj rudnik. Sad ćemo mi to da ogradimo lijepo. Opa. Tako. Tu stavljamo vrata. Vamo ćemo da ogradimo pošto pada noć. Sa zemljom ćemo to. Imamo zemlje za izvoz. Ovdje idemo tako. Hop. Sad ovo trebamo opet da kopamo. Taman smo ovo ljudi uradili na vrijeme. Mrazim. Aj sad to tu, to tu. To tu. Popnemo se ovdje. Ide to tu, to tu, to tu. To tu, to tu, to tu. To tu, to tu. E tako. Ovdje ćemo da stavimo vrata. Kaka valjaju. Ovako. Ne tako. I sad niko ne može da uđe. Ne može niko da uđe. Je li ovo prestalo da peče? Nije. Jeste. Napravit ćemo baklji. Koliko ima se može da se napravi baklji. Evo. Nećemo to stavljati, nego ćemo napraviti jedan čest. Čest. Ne mogu čest. Tek sad mogu čest jedan da napravim. Napravili smo taj čest. Stavit ćemo ga ovdje. Joj, kako je veći čest od inventara. Stavit ćemo ove stvari ovdje. Pošto ćemo sad da završimo klipa da se ne bi stvari makle. To bi bilo to što se tiče ovog serijala i prve epizode Minecrafta. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!